Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde. Dobrodošli u novi klip. Danas igramo FIFA 16. Kao što možete da vidite, imamo neverovatan tim. Tim toliko dobar da se svi plaše. Evo malo pre mačka pobega, bila ovde na prozor i pobegla. Zato što je tim neverovatan. Tim toliko opasan da se svaku sere koga vidi. Evo malo prije mačka što bila sad na prozoru, sad se usrala ga. Tim toliko dobar da se šlogne. I znate već, mačka se šlognula. Ovaj tim je nevjerovatan, sa nevjerovatnim napadom, nevjerovatnom sredinom, još boljom odbranom i legendom na golu. Ljudi moji, danas će da igramo jednu utakmicu s ovim timom, da vidimo kakav je, da vidimo šta možemo da radimo s njim, da vidimo kakvi smo, da vidimo gde se mi nalazimo tamo. Ovaj tim ćemo danas da koristim, ovaj tim ću u buduće da koristim kada igram utakmice, tako da, ajmo da vidimo šta ćemo da uradimo s njim. Ako želite jeftine kojnice, imate dole link u opisu. Idemo u utakmicu. Evo ga ljudi, naš protivnik, i kao što možete da vidite, ima neverovatan hibrid. Ovaj nemam pojma, ali dobro, evo ga Iniesta. Evo ga Busquets, Busquets, dobro. I evo ga, op, 1-0, već je 1-0. Četvrti minut, Bale završava akciju, uništava našeg protivnika. Ja ću jedno očare da skinem, zato što mi više nisu potrebne. Znao sam da će njemu, znao sam da će Robben, u gale Robben sam. Tačno sam, tačno sam, znao. Bravo bre, idemo Casillas, legendo, bravo, kakva odbrana. Ne, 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 ne! Uuuu, spoljnu stranu pogodio, jebote. I ja, to sam čekao, to sam čekao bre. To sam čekao bre, ajmo, gol! A daj brate, Iniesta, zabij mu taj gol, jebote. Ajmo. Uopa! Jao, majko, mila, šta je ovo bilo sad? Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo bre, Ronaldo bre, Ronaldo bre, idemo bre. Ronaldo bre, jao, kako mu se poređali igrači, ne mogu nikako da je uzme. Ajde, trče Ronaldo, trče Ronaldo, trče Ronaldo, stigni Iniesta, stigni ga, ajde. Ne, ovo je Robben. Opa, evo ga Ronaldo, evo ga Ronaldo, evo ga Ronaldo, stani samo. Opa, opa, jao, koliko mi je bilo dobro samo. Bravo, bravo bre, evo ga. A de Busquets, de Ronaldo? Koje krilo imam ja bre, šta je bre ovu pičku materinu? Tak! Ne seri bre! Ajmo, gore. Vidim te. Gol! Jebote, šta brani ovaj Buffon, ovo je nenormalno! Gol bre! Ma ne... Ovo je nemoguće! Ovo je nemoguće, ovo je nemoguće. Ajde Iniesta. Ajde Iniesta, pokaži. Ajde Iniesta, pokaži mi što znači. To je to! Bam! Ronaldo završava! 2-0, ljudi moji, u 45. minut. Mučili smo se, da smo na kraj dali gol. Brat, ovo je bilo prednesno, stvarno. Buffon brani svaka mu čast. Idemo sada u drugo poluvreme da vidimo, bolji smo šutevima, bolji smo possession, samo smo bolji, tako da... Idemo ljudi u sljedeće poluvreme da vidimo šta ćemo dugati. Dodajemo golu Messi. Lelea Messi. Lelea Messi. Opa. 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 Opa, opa, op, op, i gol! Pa tako se bre to radi! James Rodriguez, ljudi moji, 3-0, tako se bre to radi, idemo! Idemo! Gore bre, Ronaldo bre, idemo sad, ajmo Ronaldo po boku, ajmo sad, op! Op! Iš, jebo sam u defensi sam. Evo ga! Ne mogu da tapu polu gol sa Messijem i to ti je. Opa, idemo. Opa, idemo bre. Jao, Bale, trebao sam ipak da trčim dole. Ajde sad, to je to. Evo ga, vidim Ronalda gore. Vidim Ronalda gore. Vidim Ronalda bre gore. Vidim te Ronaldo, jebote, život, vidim te. Pa vidim te. Ovo je Messi, Messi. Pa to je to bre, bam, završamo. 4-0, tako se to radi, konačno jebote.
Znači, mogu sam sa Ronaldom, a teo sam I Messi da daj jedan gol. Idemo, jebote, život. Idemo, Ronaldo. Ajmo, vas, spiramo se. Opa. Uuu, šta sam mu napravio? Decu sam mu napravio, brate. Ja sam mu decu napravio ovdje sad sa Ronaldom. Ja sam mu decu napravio, zato volim Ronaldo. 5 zvezdica skoro, gledajte ovo. Ide, bre, prolazi, nema zezanja. 5-0. Ljudi, petarda čista. To je to ljudi, 5-0 smo pobedili, odlična utakmica, 9-9 ocena Busquets, tako da ljudi moji sljedeće je četvrt finale, tako da mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala svima što ste pogledali ovaj klip, nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, share I subscribe, ovo je tim koji smo koristili, nevjerovatna timčina, vidimo se u sljedećem klipu I pa, peace!